Ovo je novi izazov. Hajde da se upoznamo sa prvom učesnicom, Liv. Ona je siromašna sirena. A sada upoznajte Sophie, našu bogatu sirenu. A ovo je Molly, ona je super bogata sirena. Dakle, hajde da počnemo. Mene ne zanima da pričam sa vama. Bolje da popravim svoj make-up. Potreban mi je moj karmin. Sad ću da namažem usne. O da, kako sam lepa. A šta tamo radi Molly? Oho! Slugo, odmah mi donesi karmin. Odlično. Ova veličina mi odgovara. Dakle, namazat ću usne. Odlično. Sad sam spremna da osvajam svet. Dakle, toliko smeća. Šta se dešava? Devojke, izvinite, tražila sam karmin u smeću. Našla sam. Samo je malo prljav, ali nema veze. Svakako sam našminkala usne. Ćao, devojke. Jel izgledam lepo? Tako bogate devojke kao Sophie i Molly nikada se neće družiti sa siromašnom devojkom kao što je Liv. Mogu samo da joj se smeju. Usput, one imaju neki lukav plan. Hajde da ti dam svoj karmin. Sigurno će ti lepo stajati. Poverovala je. Šta ste uradili? Izgledam užasno. Znači, to je bila prevara, jeli? Ovo je naš lepotan Richard. Sve sirene su lude za njim. Naše devojke nisu izuzete. Svi žele da Richard postane njihov dečko. Šta mu je to na plakatu? Wow! U okeanu se održava takmičenje lepota za sirene. Devojke, pobednica će dobiti krunu i Richarda najverovatnije. Hoćete učestvovati? Naravno, počinjemo. Hajde da počnemo pripreme. Prvo make-up. Svaka ima set kozmetike. Moja šminka je super. Obožavam da se šminkam. O da, a Molly uopšte ne zna. Šta to govoriš? Pa ja se šminkam najbolje od svih. Imam svog ličnog šminkera. On će me odmah našminkati. Ja mu potpuno verujem. Federico je majstor svog posla. Hajde, uradi sve kako treba. Ja imam šminku. Hajde da vidimo šta je u ovoj kutiji. Opa, krede, odlično. Izmrvit ću i pretvoriti u prah. Tako je, gotovo. Dalje žvaćem žvaku i pravim balon. Potreban mi je mali, a sad ću ga umočiti u prah. A zatim naneti na lice, tako. O da, odlično. Sada imam lep ten. Dalje mi je potrebna mreža i kreda u boji. Nacrtat ću na čelu lep uzorak. Ovo podsjeća na vage, zar ne? Kako lepo. A šta ste vi smislili, jeli? Ja imam bolju ideju. Prvo ću da napravim obrve. Zato imam poseban uređaj. Nacrtat ću obrve. Odlično. Dalje, trepavice. Zato sam također pripremila odličan alat. Eto, moje trepavice su tako lepe. A šta je smislilo naša Molly? Za mene ne morate da brinete. Ja imam Federica. Dođi kod mene. Dodaj mi u make-up šljokice. Da, tako je bolje. Sada sva sijam. Odlično, ide odavde. Smislila sam. Meni su isto potrebne senke. Uzet ću zlatnu ribicu. Pozajmit ću od nje malo sjaja. I naneću na kapke. Super. A sad ću da pustim malo mehurića. Oni će ostaviti otisak na mom licu i ispašće lep crtež. To je bolje od svakog rumenila. O da, pogledajte kako sam lepa. A ja imam bisernu ogrlicu. Uzet ću ove perle i zalepiti ih na lice. O da, pogledajte kako je nežno ispalo. Meni se sviđa. A šta je kod Molly? Federico, smisli nešto za moje oči odmah. Naravno, gospođice Molly. Vam odgovaraju zlatne šljokice. One će naglasiti vaše bogatstvo i luksuznost. Imam još jednu ideju.
Hajde da vam povećamo usne. Zato imam poseban uređaj. Par minuta. Eto, može da se skida. Federico, šta si uradio moje usne? One su crvene. Popravi to. Znam, treba ih malo izduvati, imam iglu. Eto. Šta si uradio? Idi i da te više ne vidim. Neću da ti platim. A šta još da uradim? A, tačno znam. Uzet ću ružu. Ona tako lepo miriše. Namazat ću usne ružom. Oj, spalo je tako lepo. Meni se sviđa. Sofija, tebi? Pa onako. Moj sjaj je mnogo bolji. Devojke, sve izgledate nevjerovatno. Vaši make-upovi su tako lepi. Pišite u komentarima koji vam se više sviđa, a mi idemo dalje. Došlo je vreme za novu frizuru. Jeste li već smislile šta ćete da radite? O, Sofi već zna. Ona je odlučila da eksperimentiše sa roza repićima. Odličan izbor, Sofi. Dakle, stavit ću ih ovdje. Da, super. A još ću da dodam šljakice. Želim da mi kosa sija. Tako je. Malo ovdje i ovdje. I još ću da stavim par ukrasa u obliku školjki. Super. Eto, moja frizura je gotova. Da li ćete moći da napravite nešto bolje, jeli? Naravno, imam svog ličnog frizera. Deni ovamo. Hajde, napravi mi frizuru mojih snova. Potrebno je više zlata, jel ti jasno? Naravno, za početak ću naredati zlatu masku. Tako je, što više. Dalje uzimam malo maske i nanosim na kosu. Razmazat ću je po celoj kosi. Eto, ostalo je da se osuši. Sad čekajte malo. Oho, nije loše. A ja sam sama nacrtala svoju frizuru. Sad ću da isačem sirenu. Odlično. Još malo. Eto, hoću da je zalepim za svoju pletenicu. A sve što je ispod ofarbat ću u plavo. Tako je. Kao da je moja pletenica rep sirene. Tu sam smislila, zar ne? Gospođice, molim, možete da gledate, završio sam. O, Deni će sada da pokvari frizuru Sofiji. Brzo isključi fen. O, i Liv je zakačio. O, nisam hteo. Gospođice, molim, sve je gotovo. Kako vam se sviđa? Izgledam divno. Ogo, Liv, tvoja kosa je tako lepa. Odlična frizura, lepo ti stoji. Ostalo je samo da ukrasiš sa šnalama. Neverovatno. Pošto je svaka završila sa frizurom, onda prelazimo na odeću. Idemo. Devojke, potrebno vam je neko lepo odelo. Imate li ideje šta želite da obučete? Sofi i Molly imaju veliku garderobu, ali im se dopala jedna haljina. Ups, sad ćete da pocepate haljinu. Devojke, pazite malo. Dok se devojke svađaju oko haljine, ja ću da ih uplašim. Oho, neočekivano. Liv, nisam znala da si ti sposobna za tako nešto. Liv je odlučila da uplaši devojke kako bi uzela haljinu sebi. Niko ne bi ni pomislila da ona može da vas pobedi, devojke. A vidim da ste ipak našla šta da obučete. Onda, hajmo na takmičenje lepote. Spreman sam da ocenjujem takmičarke. O, je li to Molly? Ona izgleda ekstra. Ova zlatna odeća, ova kosa. Wow. Nije loše, ali šta je to? Jo, sa zlatom je ipak malo preterala. Počela mi je alergija na zlato. Ne, dislike. Šta? Kako se usuđuješ? O, to je Sofi. Kako je ona slatka. Izgleda super. Okreni se. Ups. Pala je. Pa dobro, svima se dešava. Ajoj, koji blam, ti si kriv za sve. Ma daj, nemoj da se ljutiš. Ali to bilo jako smešno. Jako. Kako smešno. O, izlazi Liv. Interesantno, šta će reći Richard?
Wow, Liv, ti si tako lepa. Ja sam u šoku. Nikada ne bih pomislio da možeš da budeš tako prelepa. Ti si osvojila moje srce i ovu krunu. Pobeda je tvoja. Čestitam. Izvoli. Hvala, ali nije pobjeda najvažnija, već moja ljubav prema tebi, Richarde. Opa, dobili smo novi par. A Sophie Molly se svađa oko krune, kao i obično. Sad ćete slomiti ako ne prestanete. Eto, jesam rekla, slomili ste. Obe ste krive, devojke. A Liv i Richard su živjeli srećno do kraja života. Kako odvratno ona peva. To je smešno. Gubi se odavde. Nemaš pojma da pevaš. Ne molim vas, prestanite. Oni me uopšte ne vole. Ja nemam talenat. Jao, nju treba spasiti. Šta? Ti si živa? O, da, ćao. Izgleda da ti treba moja pomoć. Wow! Tako si super! I ti ćeš postati super. A vidi, treba proći nekoliko režima. Oh, wow! Nastupat ću na sceni. I svima ću se sviđati. Da, pristajem. Dobro, onda pritisni. Okej, pritisnut ću ovdje. Šta se dešava? Wow, to je prava magija, super! Nećemo da gubimo vreme, dođe vamo, sedi. Da vidimo. Da, treba malo da ti sredimo kosu. O, imam ideju. Sad ću spremiti za tebe nešto magično. Aha, sipam, a zatim mešam sve. Tako je, a sada to treba naneti na tvoju kosu. Wow, kakva lepa boja. A rasporedit ću ravnomerno po cijeloj dužini. To baš prija. Dakle, sve sam isprala, sad možemo da vidimo rezultat. Wow, moja kosa je prelepa. Ali to je tek početak, uzmi to. Dobro, uskoro ćete vidjeti novu zvezdu. Ja ću biti neodoljiva. Da. Dovoljno. Vreme je da završavamo. Dakle, gde smo stali? Treba ti završiti frizuru. Dodat ću ti sjajnu kosu. Provlačim to ovde. Zatim ću uviti. Lepa pletanica je skoro spremna. Ti ćeš biti najlepša na sceni, ne sumnjaj. Imaćeš mnogo obožavatelja. Dodat ću malo laka i to je to. Ispalo sjajno, jel da? Wow, baš mi se sviđa. Lepo mi stoji ljubičasta boja. Da, slažem se. Ti si prelepa. Čestitam. Vreme je da nastavimo. Okej, pritiskam ovdje. Wow, ćao. Ćao. Drago mi je da te vidim. Hajde, smesti se udobno. Sad ću malo poraditi sa tobom. Jo, imam problema sa licem. Pa da vidim. Ne brini. Sad ćemo sve popraviti. Treba nam ovo sredstvo. Otvaram i stiskam tehnu na dlan. O, kako je super. A sad ću to naneti na tvoje lice. Ne otvara oči. Da. I eto. Sjajno. Šta je ovo? Ne brini, sve u redu. Jao. Znam, dušo. Izdrži malo. Gotovo. Kako me boli. Osmeh. Da, tako je bolje. Gledaj šta još imam. Ovo je veoma dobra šminka. Dakle, hajde da te pretvorimo u lepoticu. Jesi spremna? Onda krećem. Vreme je da pokažeš svima ko je ovdje najlepša. Šokirat ćeš sve svojim izgledom. Sad čekaj malo.
Sad ću ti napraviti dobru masku za lice. Treba sve promiješati, zatim ću dodati ljubičaste šljokice i malo vode. Da, maska je spremna. Sipat ću je ovdje. Zatvaram, uključujem i čekam. Eto, maska je spremna. Pažljivo ću ti je staviti. To je to, može da se skida. Što? To je prosto nevjerovatno. Kakva glatka i čista koža, ne mogu da verujem. Ja sam rekla da ćeš biti lepa, ali to još nije sve. Vreme da te našminkam. Ja sam majstor u tome, veruj mi. Prvo oči, zatim usne. I obavezno ti trebaju lepe trepavice, bit će ti plave. Nedavno sam bila ovakva, a sad sam tako lepa. Jao, oduševljena sam, baš mi se sviđa. Baci 5. I nastavljamo. Sada pritiskam ovdje. Opet se premeštam negdje. Gde sam to? Ćao, čao. Ja sam Mira. Baš mi je drago. I meni, dobro. A prvo moram da te izmerim. Ne mrdaj. Aha, još malo. Sve jasno. Pođi za mnom. Sad ćemo da promenimo tvoj stil. Treba razmisliti. Ne, to nije to. O, ne, ovo sigurno ne. Dobro, hajmo. Da vidimo šta imamo ovdje. Hvataj ovo, i ovo, i ovo. Jao, koliko odeće. Ovo je previše sjajno. A ovo je previše slatko, ne. O, našla sam. Judy, zašto ležiš? Hajde, ustaj. Nemamo vremena. Wow. Kako sjajno izgledamo. Hvala puno. Nema na čemu. Nastavljamo. Da, pritisnut ću ovdje. Oho, to je pravi mikrofon. A ko je to? Ćao, moje ime je Ginu. Naučit ću te da pevaš. Kako je lep. Judy, jesi li dobro? Hej! Što je sa mnom? Pomoći ću ti. Da, hvala. Šta mi je? Mogla bih i sama da ustanem? Dakle, vreme za bitku. Pogledaj šta imam. Ovo je čarobni napitak za glas. Naravno mora da se popije. Sve do posljednje kapi. Gotovo. A sada dajte mi mikrofon i slušajte. Pa šta sad? Postoje bolja sredstva, jel znaš? Aha, naduvat ću balon i... dajte mi mikrofon. Ovo je prosto smešno. Malo magije i... Eto! Da, ovako je bolje. Svaka mi čast. I šta sada da radim? Tačno! I ja imam nešto. Sad ću vam pokazati. Vidjet ćemo ko od nas boli. Pa eto, spremna sam. Tako je. Neverovatno, šta da radim? Jao, imam ideju. Treba će mi fen. A bitno je sve uraditi tiho. Dakle, počinjemo. Čini se da uspeva. Šta? Kako je to moguće? Mogu da izgubim? Jao, šta da radim? Trenutak, šta je ovo?
Kako si smeo? Daj mi fen! A mikrofon isto? O ne! To je nemoguće! Da, tako je bolje. Idem sad na scenu. Spremna sam da vam pokažem šta mogu. O, bravo, bravo! Da, to je neverovatno! Jel vam se dopao naš izazov? Onda stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao!